Ovako, ono što je dobro, to je da danima unazad nema pozitivnih laboratorijski potvrđenih slučajeva na COVID-19, tako da intenzitet virusa u populaciji je nizak. Međutim, to svakako ne znači da ne treba još uvek voditi računa i ponašati se bezbedno, tako da situacija nije bezbedna i treba je pratiti ne samo na nivou grada, okruga, države, nego i globalno. Što se vakcinacije tiče, mesecima unazad mi smo stalno radili kampanju, stalno smo podsećali ljude da treba da se vakcinišu, zato što je to jedini način da se izborimo sa ovim virusom. Obuhvat vakcinacijom je dobar, u principu mi jesmo zadovoljni, na nivou grada Pirota on iznosi 48,9%, to je znači skoro 50% odrasle populacije. Međutim, to još uvek nije dovoljno za sticanje kolektivnog imuniteta, znači negde bi 70% stanovništva vakcinisanih značilo da već imamo kolektivni imunitet. Ono što nije dobro, to je da desetak dana unazad broj vakcinisanih, odnosno onih građana koji primaju prve doze, se jako smanjio. Pa recimo dnevno to izgleda 16 građana se vakciniše u toku jednog dana, pa sledećeg dana 8, 11, znači tu se negde vrte te brojke, što je jako malo. Oni koji sada dolaze da se vakcinišu, to su uglavnom mladi ljudi i to najčešće motiv bude odlazak na festival ili na letovanje gde je potrebna potvrda o vakcinaciji. Ja kažem, neka i to bude motiv, ali svakako ovo leto i ovaj period sada, kada je nizak intenzitet virusa, kada je konačno epidemiološka situacija povoljna, je odličan period za sticanje imuniteta. I mi već čujemo i prosto smo svesni da će to verovatno tako i da bude, kakve su prognoze za jesen, kada ove temperature budu niže, kada opet imamo đake u kolektivima, decu u obdaništima, kad zahladi vreme i negde jesen može biti period, a prosto niko od nas ne može da predvidi kakva će situacija biti. Čujemo za ovaj indijski delta soj, koga za sada zvanično još uvek nema u cirkulaciji kod nas, međutim ja i kao lekar i kao neko ko prati ovu situaciju i izveštavanje epidemiologa, prosto mislim da je to samo pitanje vremena kada će se i taj soj pojaviti kod nas. I onda ćemo imati problem zato što nismo primili vakcine. Građani imaju dve opcije, ili da se vakcinišu ili da se zaraze od virusa. Onaj ko odabere opciju da se ne vakciniše, znači on će verovatno dobiti virus, sad pitanje je kad i kako, a onda, jel tako, kad se razbolimo, niko ne zna kako će to, jel tako, kakvu će kliničku sliku imati. Daj Bože da sve to budu lake kliničke slike, da prođu ljudi bez simptoma, ali to se ne zna. I samo da podsetim da je smrtnost 1%, znači jedna osoba će preminuti od 100 ljudi koji su se zarazili i razboleli od korone. A vakcinacija je jedini, znači, lek, da tako kažem, uslovno lek, to je zaštita od zaražavanja virusom. Mi sada takođe imamo situaciju da smo se mnogo opustili. Evo za vikend to su slavlja, to su proslave rođendana, to su svadbe, puno ljudi unutra. Ono što takođe ne valja, to je što su nam jako visoke temperature, pa je onda veliki broj ljudi u zatvorenom prostoru koji se obično klimatizuje i to jeste jedan od povodnih faktora za širenje ovog virusa. Prosto nismo bezbedni, tako da vakcinacija je jedina mogućnost i ja želim ovom prilikom da podsjetim ljude, virus nije nestao, on je i dalje tu, ne znamo kakva će situacija biti, da iskoriste ovaj letnji period, ova dva meseca, jul, avgust, da se vakcinišu da bi stekli imunitet protiv COVID-a.